Ne sada prepustimo da odgledamo i ono, da vidimo ko će biti bolji, ko će biti jači. A nema dok umaći, nema. Ne znam onda ako potraživa, je, pa ne znam, ej šta mu se. Diže na mene, pa gore. Ja smo ne cijela na ovakvom zvizanu držati telefon 3 sata, gore, te vidio. I posti. Posti ti sve. Aj, ja, pa to je to. Pregorio malo. Dobro, dobro. Boje. Najveći spektakl ću napraviti, kaže ove godine. Neka je sretno, i jednom i drugom. Ede Blejkovac. Sada su nama druže sve obećali. Svaki dan mi janjati na jelu. Kaže i Kokan, sve je spremno, Aco, Kobrica moja spremna. 21. se vidimo ako Bog da. Tako je, mene, prvo. Biće to sudar. I ostale borbe su dobre. Pogotovo i ona borba. Ljuban došao je strajni, koaliciju Vukovac. Super teška. Ali Gavran. Od Julijana Jukića Brošarevića. Biće to dobro. Pozdrav i od dva. Da. Stara koridaša, od Brke, od Ošnjarevića. I oni su danas tu i uvijek sa nama. A, še ti zaspije. Zatela, hajde, jebija. Šta se mi zna šta je krava, šta je luk? 28. četvrti, borba za šampiona Republike Hrvatske, DC Ante Bači Madunića, dobro vam poznat. Ali ga čeka tsunami od Prcali. Punešić, dobrodošli. Organizator kaže poziva. Imao sam i ja poziv. Hvala momci, ali moji putevi su u kaknju toga dana. Neka je sretno. Jesi Osmane, neđa našo u žrtvu. Vidimo se kakavnjaca, vidite kakavnjaca, vidimo se. Gdje ješ ti osman? Ajde. 25. Mateo Komšo. Prije 20 godina bila trenira u kakvom belom polju. Rekao ko će toga dana biti. Borba za šampiona. Teške kategorije. Titulu brane Očaba. Mohameda Jasa Pošića. A napada Plavota. Potino Šišara. Šta bi ovo? Ajmo druga runda. Samo ne su to dali od nas. Nebrozo nešto udara ovo.
Bože Vukića, Srpeša Ivana Bači. Čujemo Božine navijače, čujemo Božine navijače, evo kaže Zeba, ajmo jedan drugi, evo već je došao. Da mi sudac daje mi signal. Pa još malo sviraj tamo. Sad da neki mnogo više. Da, svako navijači za Medonju, Božo, Božo, ali i Srpeša ima svoje reći, ima da bači. Ima, 15 eura ima čevapi i piće. Jesse Amerikanac, prijatelji moji. Želio sam kad ćeš doći, ara da finišujem. Ja ga samo na haram navodim. Preporodi ovoga me jedan. Ne, ne. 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 Ne, ne.